da ujede. Meni je krivo što je ovdje dozvolila sebi da bude deo sprdnje. Znam da joj nije prijatno. Ti se veoma dobro sećaš ko je mi je rekao da te čuvam i vodim računa, gdje smo te zajedno iskritikovali, gdje si klimala glavom, sve prihvatila i složila se, da bi samo posle par dana napravila isto sranje, čak i gore. To mi se uopšte ne sviđa kod tebe. Smatram da imaš svoj salon, da zarađuješ sama, da si individua, da je pri tom tek ozbiljna budućnost i sve, tako da ne trebaš da svojim prljanjem misliš da ćeš da bolje prođeš učešćem u realitiju i napolju, da će ljudi da te doživljavaju, da trebaš da radiš ono što znaš i da se širiš i da ne budeš bezobrazna, da neka znaš da si mlada devojčica, da ipak starija neka trebaš da saslušaš i to, ne da odgovoraš i da ujedaš generalno tvoje telo, tvoj hram. Izvoli, mali buču. Hvala Bogu svom tatu. Ja neću kažem ko je on. Ovo ide baš brzo, pa šta ja nema šta tu da kenjam. Brat Zola je momak koji je tu, isto za mene uvek. Drago mi je kad se seti da dođe da mi napravi sendvič i to bez pitanja. Meni te sitnice mnogo u životu znače. To mi je znak da neko misli o meni i da mi misli dobro. Jako znam da me ovdje ne vole svi, niti ih volim ja, naravno, niti mi trebaju u životu. Živao sam i pre vas, živit ću i posle vas. Čovjek koji je jedinac, malo drugačije odgojen, tako vaspitan, došao je u Beograd od običnog malog debelog DJ-a, postoje ozbiljan DJ, namazan. Volim njegove fore, mislim da mu je sve skoro fora, više ne znam kad je ozbiljan, kad se zajebava. Ne bi mu šta još loše da kažem o njemu. Dosta stvari prećuti, drži u sebi. Volim kad sami sednemo negdje da pričamo, tačno onda znam tačno šta misli. Ali generalno, i mislim da možda treba tako. I divim ti se što imaš želudac da budeš sa svakom ribom. To sam ti uvijek rekao. Ja stvarno ne bi mogao. Izvoli srednji budžet. Hvala. Molim. Pa da, mogu da jebe, ne znam šta, kao rodu. Da, da. Jedan, dva. Evo, napravit ću jedan srednji budžet. Od mog. A dva, tri mi treba. Pa da. To je tvoj. Nadam se da se divite moj liniji. Gdje sam smršao 7 dana. Da, kosa tanka, usprana, debela. To je zahvaljujući mom bratu Stefanu Kariću, koji mi je 2 puta dodelio male budžete gdje sam imao samo za cigarete, ali je brinuo moj liniji, tako da izgledam top. Njemu mislim sve najbolje, mislim da je okej momak, sviđa mi se kako razmišlja, vaspitanje, sve to. Ali pošto ja brinem o tebi, u tvojoj liniji mali budžet. Hvala. Molim. Ti kažeš da si ja šlihtam, ja samo radim kako mislim. Ne, pa šlihtam se dobro. Ne. Ovo je sad novi moment. Dobro, misli ti što hoćeš. Ova devojka je naša Banja Lučanka iz Republike Srpske, poznata za Republiku Srpsku. Naravno. Da li igrala igru, da li nije? Ja smatram da jeste se ona zgotivila sa matorom, da je postala draga kao ortakinja. Matora je neko ko je odmah u startu iskazao emocije, da ne mogu da se druže. To je, mislim, po meni trebalo da shvati, da joj kaže, kao što je Sanja rekla u startu, ja nisam u tom fazonu. Matora je rekla, ok,
Tako da smo tu maturu napravili na psihopatu. Ja sam to isto tvrdio, jer mi ne vidimo sve, vidimo te neke detalje i smatramo da je Jovana tu kao napadna, ali posle onog snimka, ako smo imali videoklip i to, vidio sam da je tu bilo obostrano, što se kaže davanje Jovani lažne nade. Sad, da li je to Aleks onako drugarski, kad neko nekog zagrali poljubi, radila ili davala lažnu nadu, to samo ona zna. Ovdje imala ispovest, menjala izjave, raspoloženja, svašta nešto. Ja znam da je njen brat navijač, da i to nikad ne bi oprostili. To zna i ona. Posle njene ispovesti, sutra dan je ona odmah bukla dres, FK Borac, da da podršku i da kaže ja sam ono što sam od uvek i bila, ovo što mi stavljate na teret nema veze sa mnom. Se slažeš, Aleks? Pa ima istine. Mali budžet. Hvala. To je to. Apolon sa Zvezdare, gde je ostalo samo A od njega, kao da je raznesen granatom. Ja njega ne razumem šta mu se to desilo. Lepo ga je Karić pitao na radiju što si skinuo sat i to, ali ti si s time nešto kažnjavaš sebe. Da je ovdje doživio taj nervni slom ničim kriv, po meni ničim ni izazvan. Ja kad imam neko izlaganje, kad sednem, on kaže tako treba, treba bi ja tako, ali ja ne mogu. Po meni treba da te boli kurac, ne vjeriš ti njih nego one tebe. Imam super mišljenje o tebe, mislim da si Isu više vaspitan, previše malo svilen, zato što to doživljavaš lično, što pokazuješ ovdje ono kad se šutira da odješ kući. Bespotrebno. Niko ti ne bi rekao hvala, ne ti uhvatio za rukav. Imam mnogo lepo mišljenje o tvojoj porodici i mislim da su te lepo vaspitali to. Samo da si Isu više bio pod tim staklenim zvonom, što se vidi po tim nekim dešavanjima, kako ti to doživljaš. Isu više lično, to gdje ima tu devojaka koja boli kurac za sve, a ti kao muškarac se više tangiraš od njih. To ti jedino zameram. Ne zameram ti ono što si se zaljubio, to čovjeka pukne. Zameram te što si onako ti kao gradski mangu koji je bio sa mnogo ozbiljnim ribama, bio tako tu zaveden i sve to. Ali Bože moj, kao smo mi da cenimo. Srednji budžet. Hvala. Aš ponižavaš da...